Svečano otvaranje 16. po redu regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi biće upriličeno 28. septembra u 11 časova. Istog dana od 14 časova Tanja Mijajlović ispred regionalne razvojne agencije Srem održat će predavanje na temu Aktuelni javni pozivi za privredu kroz prezentaciju RRA Srem. Za radioteleviziju Stara Pazova je o sajmu govorila i Zorana Karalić ispred regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga, koja je inače organizator uz opštinu Stara Pazova. Sajam privrede se naime ne bez razloga održava baš u ovoj opštini, gde imamo preko 3000 privrednih društava i preko 1000 preduzetničkih radnji. Višegodišnja tradicija održavanja sajma, sve veći broj izlagača i posetilaca svedoči o značaju ovoga sajma. Sajam je prilagođen naime i od malih firmi preduzetničkih radnji pa do sve velikih organizacija kakvih ovde na opštini Staroj Pazova i preko stotina kima. Drugog dana, 29. septembra, od 11 do 13 časova održat će se sajam zapošljavanja, a nakon toga će se deliti autosedišta uz predavanje o njihovoj pravilnoj upotrebi. Zatim slede predavanja Zorice Kešelj, direktorke tehničke škole u Staroj Pazovi, i Mirjane Domonji, predsednice ekološkog pokreta EkoSan. Ove godine je prijavljen rekordan broj izlagača, oko stotinu. Samim tim što se sastaju veći broj ljudi, privrednika, razmenjuje se iskustvo, čak i drugog dana sajma predviđene je i sajam zapošljavanja. Tako da pozivamo evo i sve ljude iz Pazove i okolnih gradova da dođu, gde će moći da kod eminentnih privrednih društava izaberu možda i neko radno mesto za sebe. Radno vreme sajma, čiji je moto Divan je privredni Srem, biće oba dana od 10 do 17 časova, a ulaz je slobodan za sve posetioce.